Sada. Kada producenti u ovu emisiju dovedu, pa i meni i vama, političare, vi kažete šta ćete više baka, šta ćete čoveč, šta ćete Dodik. Kada vas poslušamo i onda kažete vi dajte nam pametne ljude. Onda dovodimo pametne ljude, onda vi kažete, a daj nam malo krvi, dovedi ga ovdje da ga malo potresemo i tako da. I sad dođemo do toga da dovedemo pametnog čovjeka. Vrlo pretenciozna najava, ali stojim iz nje. Onda kad dovedimo pametnog, onda opet tražite ove. On se zove Ivan Stanković, dolazi iz Beograda i doktor je nauka, vrlo neobična je nauka. Doktor za reklame i komunikacije, ali to je tek početak najave njegove biografije. Prvo ću da ga pozdravim, s nama je uživo. Zdravo, Ivane. Drago mi je da te vidim i ovde. Ali ispravka, nisam doktor nauka, ja sam profesor na fakultetu, ali na mom fakultetu, pošto je to umetnički fakultet, ne moraš da doktoriraš te radove koje objavljuješ, stručne radove što radiš, oni ti se kvantifikuju, tako da ne moraš da budeš doktor nauka. Da, to je Fakultet dramske umetnosti. Fakultet dramske umetnosti u Beogradu. I sad ću da te šokiram jednim podatkom. Nemoj. Tako, ovo će biti vrlo zanimljivo. On je komunikolog. Ja sam onako malo komunikativan dečko. Fakultet dramske umetnosti se nekada davno pokušao da se upišeš na taj fakultet. Gdje sam te iskopao podatak? Svaka čast. I nisi primljen? Svaka čast. Verovatno si čitao knjigu moju, nisi. Ne otkrivam izvor informacije. Da, dobro. E sad, na koji smjer si se htio upisati? Ja sam, kad sam završio srednju školu, apsolutno nisam znao čime ću se baviti u životu. Ali sam se u srednjoj školi bavio fotografijom i video sam da devojke vole da se slikaju. I mislio sam, tako sam se uspešno bavio tom fotografijom. Polunage. Da sam uglavnom radio mrtve prirode i tako neke nežive objekte. Ali sam shvatio da ako običan fotograf ima takav dobar pristup devojkama, filmadžija tek može da bude bog. Tako da sam se dvoumio između kamere i režije. Ja. I na kraju, zamisli, to postaneš profesor tog fakulteta koji te nije primio. Znači, je, kako bih rekao, naš najveći, mislim da bivšoj Jugoslaviji, marketinški stručnjak, vlasnik agencija više, agencija i osnivač više, i predstavnik Sači, sada je komunist, ima komunist dodatak, još jedan, DDB. DDB, to DDB. Velika. Deo međunarodnog lanca. Velika. Ne znam što da kažem. Sada imaš bolnicu. Jel' tako, imaš bolnicu? Na kraju grada. Ne, odnosno u centru. Opšta je bolnica. Da, opšta bolnica. Zove se Aurora. Nalazi se unutar kliničkog centra Beograda. Ajde, još ćemo kažem. Dakle, nemoguće ga je predstaviti, ali ćemo to kroz emisiju. Dakle, Helen, da čujemo kako pametan čovjek, cool u razmišljanju, otvoren, razmišlja. Ajmo ovako. Prvo Sarajevo. Prije Balaševića. Došao si u Sarajevo 1996. godine. Odmah. Čim je stalo? Kako? Zbog čega? Pa ja sam nekako imao, strašno sam se loše osjećao za vreme opsade Sarajeva i bilo mi je baš lično teško. Recimo, muzički ukus sam promenio totalno za vreme tog rata, zato što pre toga sam prezirao bijelo dugme i tako dalje. Odjednom sam počeo sasvim drugačije da gledam tu muziku. I onda sam, zajedno sa mojim kolegama u Sačiju, smo pokušavali da na svaki način komuniciramo i pomognemo ljudi koji su bili u Sarajevu. Tako da smo im slali tonere, viskije, knjige, časopise neke. I onda sam ja čak imao neku fiks ideju, sanjao sam mesecima da ću preko avijana ili preko onog Umprofora nekako da se ubacim kao novinar, da dođem u Sarajevo za vreme te opsade. Međutim, to nisam uspeo i onda čim se moglo, znači to je bio negde recimo Dejton je bio 95. negde novembar, a ja sam nekako s proljeća dobio neke pres akreditacije. Imao sam kola sa bugarskim tablicama, pošto smo imali agenciju u Bugarskoj, oblepio pres i došao u Sarajevo. I to je bio jedan od najemotivnijih doživljaja u mom životu, zato što se ljudi toliko pozitivno obradovali kad su me tu videli. Znači, sećam se da je bilo veoma mali broj prozora, sve su bili neki celofani, odnosno najloni su bili po prozorima. Odseo sam kod mog prijatelja Bojana Hadžihalilovića
Moja majka je poslala gibanicu kao pozdrav u Sarajevu. Oni su zvratili pitama kad smo se vraćali. I to je bilo 7 dana gde je bilo suza, smeha, alkohola i tako dalje. Znači, bilo je toliko fantastično provedenih 7 dana gde sam ja dobio ponovo neku nadu u tu ljudskost, u prijateljstvo, u nešto što je iznad tih nacoša i svih tih prljavih stvari što su se dešavale. I to je, recimo, jedan od najemotivnijih perioda u mom životu koji sam probao. Kada si u ratu minio taj muzički ukus i počeo da slušaš dugme, jesi li prestao da slušaš nekoga drugoga, nešto drugo? Pa ne, nego slušam i ostale. Znaš, nikad recimo, Olivera Dragovića nisam slušao, to su mi bile ljige. Ja? Ja sam ipak na nekom progresivnom roku odrastao i to je bila nešto što... I još si. I nakon toga sam, onda pošto smo mi imali agenciju u Ljubljani, u Zagrebu za vreme rata, u Skoplju, u Sofiji, a ja sam te agencije održavao i putovao. I onda pošto sam morao da putujem iz Beograda do Ljubljane, recimo preko Mađarske autobuse, nisam mogao sa autom srpskih tablica da uđem u Sloveniju, nego sam išao autobusom. Najkraći put je bio 15 sati, najduži 30 sati. Gde se ide u Sekešfekervar i tamo se u pola noći prebacuje... A još jednom, ja nikad nisam mogao... Sekešfekervar, nikad nisam mogao ispravio. I to je bilo priča da sam onda slušao... Inače, stolni Biograd iz bosanske historije. I to je, znači, bilo jednostavno, drugčije percipiraš muziku, drugčije sve percipiraš u situaciji kad se nešto dešava što... čega se grozi, što nije tvoja priča. Tako da sam tu počeo da slušam Olivera, sasvim, ranije mi je bio odvratno, ljige su bile te neke stvari. Ana, pjesmice. Pa nas, kao moj Galebe, dobro, ne skali nada i tako neke. Ali, kao što, znači, muzički ukus ljudi, slično političkom, evoluira tokom života. I ti različite muziku slušaš i različite političare podržavaš kao mlad, u srednjih godinama ili kao penzas. Taj Oliver i Đorđe Balašević ima taj njegov čuveni fol Balašević na koncertu, pričao obicevi njegove, smišljao je, kada ga pitaju. Kada pitaju me, taj Vasa Ladački, ili on se daista postojao taj Vasa Ladački, ili na koga si ti mislio kada si pjevao Vasi Ladačkom, on kaže, pitajte Olivera Dragovića na kojeg je on Galeba mislio kada je pjevao Moj Galebe. Đole je juče umro. A ti si bio na tom koncertu 7. februara 1998. godine ovdje u Sarajevu? Da, to je, ja sam opet u okviru tog nekog svog povratka u neku normalnost, odnosno u želji. Ja sam stvarno neki idealist, ja verujem da su ljudi dobri. Ja verujem, znači ja stvarno niti jednog prijatelja... Vjeru mi da nisu. Pa, dobro. Svi. Tijanić pokojni koji je bio moj prijatelj je verovao da su ljudi džubrad. I da je jednostavno, ja sam tu budala što ja verujem u to, ali opet kažem, ako gledaš dobro, ti ćeš dobro naći. To je ta priča. I onda sam u okviru toga se ufiksirao da ću ja sada sa Balaševićem da budem neki pomiredbini aktivista, faktor. I onda sam bio na njegovom prvom koncertu u Ljubljani, koji je bio, ja mislim, 95. ili tako nešto, gde je isto bilo totalno ludilo da su došli stotine ljudi iz Hrvatske, okolo su došli. Išao sam sa tom nekim slovenačkim kao umetnicima koji su prezirali južnjake i tako dalje, koji su ostali totalno šokirani, zabezeknuti na tu količinu emocija koje je to bio. I onda sam mu rekao, slušaj, idemo zajedno u Sarajevo. I to se desilo stvarno, 98. godine, to je bilo, ja sam morao tu da budem. Znači, zbog sebe, nekako kako bi... prisustvovao tom nekom, što sam ja mislio, početku normalnog života, što se vidjelo i malo pre u tom nekom prilogu. Jer to je bilo više nego koncert. To je bilo nešto što je, mislim da je to bio jedan gest, kao što je Willy Brandt svojevremeno kleknuo. Da. Mislim da je to bio jedan gest Balaševićev u ime nas koji drugčije mislimo možda. Da. Čak je to bilo, dakle, čin čovjeka koji nije ni kriv, ni dužan. Aj, dođe. I sjajnje su bile riječi gradonačelnika Novog Sada. Sada se vratim u taj film
dok smo to našli sada u arhivu 98. reći onakve riječi o Sarajevu, one gospođe koja kaže da se izvinjava Sarajevu, izvini se Sarajevu i to. Znači imala si dobrih s te strane, veruj mi. Znaš šta meni tu smeta, recimo, kada ti ljudi pojedinci, mislim i više, ali su u grupicama, vi, sebe nazivate drugom Srbijom. Ja često u emisiji kažem, to je u stvari prava Srbija. Prava Srbija, neka građanska, kulturna, neki Beograd koji smo se divili, koji je bio prepun takvih ljudi. I sad odjednom te se ljudi povlače, a neki drugi dolaze, primitivci, drivci, kako kaže Đole, i preuzimaju vlast, ne samo u Srbiji, nego i ovdje. Nismo se dogovarali, pošto ga doći, o čemu ćemo da govorimo, samo je rekao, nemamo bogati u politici. A ja baš hoću o tome. Ali, nećemo se... Da napustim ja ime prezime, neko, već nekako iz te tvoje, kako bi rekao, marketinške pozicije, na primjer, a ti me dopuni s tobom, dakle, kako objašnjavaš tu medijsku sveprisutnost Vučića u svim medijima u Srbiji? Pa, Vučić je osoba koja, po mom mišljenju, najbolje poznaje politički marketing. Apsolutno. Znači, svi ostali, uključujući i mene, su daleko, daleko ispod poznavanja. Drugo, on to živi. I njemu je to posao. Vrlo je vredan, radi sve te stvari. I za njega je to kako se pojavljuje, koliko se pojavlja najbolji, to je on, to mu je način na koji sprovodi svoju tu komunikaciju sa glasačima, a po rezultatima se vidi da to radi. Znači, ja bih mu verovatno savjetovao da se ne pojavlja toliko, ali zato sam ja ovde, a on je predsjednik. Prema tome, ne verujte stručnjacima koji... To je suštinsko pitanje. Znači, da li treba imati mjere pa da se povuče 10 dana, par puta je to uradio, nešto kao korona i to, rijetko. Međutim, to pretjerivanje ipak ima efekta. Pa mi živimo sad čitav svet. Ajde da govorimo malo na globalnim nivou. Čitav svet je sada pod ogromnim pritiskom informacija. Znate ono čuvenu tu analogiju da čovek, intelektualac u 19. veku, za čitav život nije imao toliku količinu informacije koliko izdanje nekih novina, Sunday Timesa ili tako nešto. I sad u okviru svega toga menjaju se i pravila političkog marketinga, komunikacije itd. Mi imamo situaciju da je recimo u Americi Trump jedan od posljedica reality show. I imamo tu priču da je način komunikacije čoveka koji je najmoćniji na svetu, po definiciji predsjednik Amerike, je promenjen totalno. I mi sad imamo tu jednu sasvim novu paradigmu komunikacije. Tako da su... To je problem sa mojom profesijom, verovatno sa većinom drugih profesija. Da, Trump ode na Twitter, Vučić ode na TV. Sve što si naučio, što se nekad radilo, zaboravi. Jedina sigurna, jedina konstanta je promjena. I sve se menja, način komunikacije se menja. Ljudska pažnja je sada užasno deficitarna. Ljudi imaju koncentraciju kao vinska mušica u sezoni parenja. Znači, par sekundi, kad dobije neku poruku dužu od 30 sekundi, već je nervozan, ide na nešto drugo. Moraju se saobraziti načini komuniciranja za taj novi svet. A novi svet traži. Znači, dobra vest nije vest. Tačno. Ti znaš to daleko bolje od mene. Znači, da je pas ujeo čoveka, to nije vest. Vest je da je čovek ujeo psa. I zato sad imamo tu situaciju da ljudi traže sve više, što si ti rekao u ovoj najavi, sve krvoločnije, sve interesantnije i sve kraće. I oni moraju da imaju stalno tu jednu draž uzbuđenja kako bi pratili neke stvari. Zato što su pažnje raspršene na 1000 izvora, i zato moraju da imaju kratke te stvari. U okviru toga ja sam, recimo, pokušao i napravio sam neke članke vezano za promenu ove naše profesije, reklame, da se ja vratim na ono moje, a ne na ono tvoje što me ti vučeš tu politiku. Pustit ću te malo. Hvala ti, kolega. Ali će biti tu malo nešto da se i vuče ka tome. Znači, engleska reč je advertising za A. Ja smatram da se to A treba zameniti sa slovom E. E, koje bi značilo, ima dva značenja. Jedno je emocije, drugi je elektronski način, model komuniciranja preko društvenih mreža i interneta.
emocije su te koje će pobeđivati u budućnosti, zato što ljudi više ne mogu da procesuiraju tu količinu informacija koje imaju. I zato on se na kraju svodi na ono sviđa mi se, ne sviđa mi se, bez obzira šta piše. Aha. Ako istina ne odgovara činjenicama, tim gore po činjenice. I zato je ta priča emocija. Emocija je jedina ta koja će spajati ljude, koja će nešto da pokrene. Drugo, elektronski način komuniciranja jeste interaktivan. Ranije su potrošači imali, odnosno oglašivači su imali jednosmernu komunikaciju. Preko mas medija, evo ti reklama i ćao. Sada su potrošači se obezobrazili, pod navodnicima. Počeli su da se bore za pravo. Oni hoće da komuniciraju sa svojim brendovima. Ako im brend ne odgovori u pravo vreme, to je kraj. I zbog toga sam model komuniciranja, završit ću sad s time, mora da ima nešto što sam ja kao... Znaš ono, sve imaš teorije 4P, 4C, 4OFF, ovo. Ja sam tu izmislio teoriju 5E. Na engleskom da bude opet fancy, jel tako? Prva stvar je exces. Ti moraš da napraviš neko sranje, pip, kako bi te ljudi zapazili. I taj exces mora da bude takav da ljudi pogledaju da te između stotinu hiljada poruka tebe vide. Pogledaju. Kad su te zapazili, ide sljedeće entertain, zabava. Ti moraš da zabaviš svoje potrošače na pravi način. Jer si dosad, ako si dosadan, ide dalje. Pažnja ide dalje. Nakon toga kreće experience. Oni dolaze u kontakt sa tim brendom. Počinju da ga koriste. Ako su zadovoljni, kreće E. Peto, emotion. Kreće ljubav. Oni vole taj brend. I na kraju se sve završava engagementom da postoje lojalni potrošači. I to je sad novi model komuniciranja kako treba da kreću poruke. I zato imamo te ekscesne neke stvari, zato što moraš da budeš zapažen. I najgora stvar jeste da nisi zapažen. Ma koliko da vrijediš? To je tvoj problem onda. Nije kvalitet u prvom planu? Ne. A mora početi sa ekscesom? Ne znaš kako će te zapaziti. Kako će te zapaziti? Ekces može biti pozitivan, može negativ. Znači... Mi se možemo malo i šaliti, znate. Znate kako je poznat on u našim krugovima. Ivan Stanković, ko bi ješ Ivan Stanković? Ko bi... A da, to je onaj suprug od Maje Žeželj. Dobro, 2-0. Maja Žeželj je kolegica koja je radila na Radio Televiziji Srbije. Ovaj dnevnik. Sjajna i sad je na N1, je li tako? Da. To je, znaš bo čega, sad ću ja izjednačim, sam sebi, autogol. Dario Džavunja je napisao to malo prije nego što je umro, kaže, Senata Džifejzović poznat po vremenskim prognozama Lele Babović, koju sam kasnije oženio. Nikad mu to nisam hvalio. Nikad je razgovarao, kako ste normalan, što je tako? Ekces je napravio, tako je nekako skrenuo pažnju. Zapamtio si ga? Ja šta sam ga zapamtio? To je okej, taj brak i to. Pa pazi, ja sam ponosan, znači ja sam stvarno, to je moj fazon. Znači ja sam rekao kao, najpoznatiji sam kao muž Maje Žeželj, zato što ona je javna ličnost, ja sam osoba koja radi neke druge stvari koje nisu na javnoj sceni i normalno je da me znaju po njoj. Evo sada gore smo mi na skijenju, nju slikaju. Znači, hoće da se slikaju, ali verovo ne, čak sam ja doživio, ali to ćemo u drugom delu razgovora. Odmah, sad doživio. Pa ne, doživio sam, otišao sam u jedan kafić, da ga reklamiram, Royal na Jahorini, i vlasnik kaže, jao, kao, vi ličite na onog jednog voditelja kao na televiziji, koji u moja omiljena emisija, ba, kako ste, kako ličite to? Kaže, kako, pa, kako se zove? Kaže, Ivan Stanković, rekao, stvarno. Baš ličim, brat blizanac. Tako da sam ja čak doživeo tu rekogniciju. Da nisi to počeo da radiš, pisala bi fotografija sa Jahorine, Maja Žeželj i pratlac ili obezbeđenje. To je jedna od najvećih komplimenata koju sam dobio, list Sabah u Americi, list Dijaspore. I urednica napiše, mi sada, Đeđović napiše, prosto nevjerovatno fotografija, ja i mis Amerike, bosanska mis Amerike, slavne nas dvoje. I on napiše ispod toga, kaže, senator Džifejzović u zagradi lijevo i mis Amerike. E sad ovo, što je tebe natjeralo? E, čekaj, imam ja još bolju priču, mogu da ti... Aha. Pazi, još bolja priča. Kad smo Maja tek počeli da se zabavljamo, znači,
ona je bila i tada već poznata i moj odličan prijatelj, znači koliko, 40 i nešto godina, 45 godina, 46 godina smo prijatelji, upoznali se na Jahorini, Frano Lasić. I sada bio je koncert u Beogradu, Nataša Majdun, Manu Čao, čuveni bend, bio je tamo i sad izašli Maja i ja i Frano i njegova devojka, koja je isto nepoznata. I sada izašli, super je bio koncert i ja vidim u novinama izađe u Svet ili tako neki tabloid, kaže Maja Žeželj i Frano Lasić bili na koncertu. Čitavo veče su izmenjivali nežnosti te gluposti. Ja da njih poludim. Dvoje spoje. E, spoje to. A vas dvoje ste nepoznati. Ja onda zovem Čobana, Roberta Čobana, koji je vlasnik bio tog Sveta. I ja kažem, vidi, stvarno nije u redu to. Pazi, on ispadne švaler. Ona kurva, ja rogonja. Tako da, od tada vidiš da ima gore nego što si ti bio... I jedna nepoznata. Ne, nju nisu ni videli. Ni mene, ni nju nisu videli. Samo njih dvoje. Samo njih dvoje. Reci mi, jesi li voditelj, autor, mislim, otkud se to da si odjednom na televiziji Željka Joksimovića počeo sa autorskom televizijskom emisijom? Pa vidio sam tebe kako si ti uspešan, srećan, ajde. Slavan, bogat. O, bogat pogotovo. Tako da to je. A stvarno šta ti je bio motiv? Pa nije mi bio motiv, bio je to slučajno, zato što je Željko moj prijatelj. I sada kad je pravio tu televiziju, on zove mene i kaže, vidi, ima da napravimo tebe veću zvezdu od tvoje žene. Ja kažem, šta kažeš? Kao, ne, imamo za tebe taj fantastično. Ja rekao, ne dolazi u obzir, znači, pazi, gde ćeš pod stare dana da se brukaš, da ulaziš u neke priče. Međutim, dogovorili smo se da se vidimo, znači, Željko sa svojom ženom, Jovanom, ja sam bio sa mojom ženom. Ja sam otišao na taj sastanak i rekao, smatrajući da neću da prihvatim da radim tu emisiju, zato iz dva razloga, zato što ne priliči godinama da kreneš javno da se brukaš u nečem drugom. A dobre su šanse da se brukaš kad kreneš neki javni posao da radiš. A drugo, što nisam kompetentan. Ispostavili se to da su neki njihovi ljudi gledali mene koji sam godinama jedan od... svake godine ima neki rad, neko predavanje u Rovinju. U Rovinju i drugo, radio sam... Ovo tamo je najveći skup marketinških stručnjaka, televizija. To je se Weekend Media Festival. I imao sam tamo neki format koji sam ja kao nešto osmislio, zvao se Hard Talk, gde je razgovor jedan na jedan. I tu sam imao razgovor recimo sa Goranom Milićem, Tijenićem, Željkom Mitrovićem i sa još dosta ljudi i to sam pokušavao da radim na neki drugi način. To su oni videli, tražili su novu osobu. I onda kad sam, ja kažem, dobro, ajde da pretpostavimo da ću to da uradim, ali tražim da uradim probnu emisiju. Kažem, a kakav je to talk show? Kažem, a ne znam, znači ti osmisli ti, imaš slobodu, imamo fenomenalnu scenografiju. I stvarno je scenografija spektakularna, ogromna, baš je onako dobra. Ja kažem, ali ljudi, ja ne znam šta da radim, šta kako, kaže, pa ne, ti slobodno da razgovaraj sa ljudima, o čemu da razgovaram ja sa ljudima? Kaže, pa ne, vidi ti. I onda sam ja krenuo da se mučim sa tim i srećom dali su mi Dušana Bulića, koji je sin od Vanje Bulića. Inače, odličan scenarista, on je osmislio taj... Sa Vanjom sam radio nekada davno, bio najstariji u Omladinskim novinama i on bio najstariji. Da, on je bio. A ja sam bio najmlađi. I dalje je aktivan. I onda je, on je radio te, recimo, šov Ivana Ivanovića, još neke te ljude, te šovo, i onda smo krenuli da razgovaramo. I onda on je došao do tu ideje i kaže, vidi, ti se čitavog života baviš brendovima. Zašto ne bi razgovarali sa ljudima kao ličnim brendovima? Dušan to predlaže. Da. I ja kažem, bingo, to je fantastična priča. I onda ja dam svoj deo, ja kažem, ali da bismo mogli to da uradimo, ajde da radimo istraživanje o čoveku kao brendu, koji se radi kao što se radi istraživanje za Coca-Colu i za bilo koji drugi brend. I onda dobili smo sasvim novi ugao autorske emisije i to je recimo nešto sasvim novo što nisam mislio ikada da ću se baviti. Do sad smo snimili nekih 26 epizoda. A, su sjajne. I sada treba još novih, sada 15-ak ćemo sada da snimim početkom marta. Moj uslov je bio da nema politike i da nema estrade. Jer jednostavno to su mi bile... Znači, ja hoću da... Pa oni su taj eksces. Pa neću, ja ne želim da... Ja ne želim da dam kredibilitet nekome. Jer meni je želja da dovedem Vladu Kostića, koji je predsjednik Srpske akademije nauka i umetnosti. Meni je želja da dovedem ljude koji su stvarno od integriteta.
koji mogu sa mnom da razgovaraju. Jer ja neću da dam kredibilitet razgovora sa nekom pevaljkom, bez obzira kako. To je najveći problem. Moje emisije, pa kao jedina... Pa evo, kad si spao na mene da zoveš, čoveč, vidiš tih dobro. Jedina koja je proživjela Jugoslaviju. Ali pazi, ljudi, ali drugačije je to ugao gledanja. Ljudi svakog petka i subote kažu šta će ti ovaj. Uvijek za nekog imaju šta će ti ovaj. Uvijek. A ja to doživljam kao starinsko tumačenje, pa je to u porodicama prenije to s koljena na koljena. A to je, da se to ljudi možda i ne znaju, zaista gotovo do rata nije mogao svako pojaviti na televiziji. I to je bilo pravilo i televizije. Znači, on mora da zasluži. I čim je na televiziji, ovaj zna da je on, ne znam ko je, ali zna da je neko. I ti sada... Malter u tom formatu, tako se sve od emisiju na to da ne može baš svako. Ja hoću elitizam. Znači, ja verujem da nisam baš, ne znam koliko smo mi zreli za demokratiju, iskreno ti kažem. Kao svi narodi i narodnosti, jel tako? Zato što se demokratija uči i godinama. Ja stvarno ne verujem da smo svi baš isti. Nismo isti. Niti imamo iste stomake, niti iste glave, niti iste... lica, potrebe, želje. I ja, recimo, ako mogu da imam takav luksus, ja ću da biram s kim ću da razgovaram. Znači, neću da razgovaram sa osobom sa kojom ja, koju ne poštujem na neki način. Ja ne moram da se slažem sa stavovima te osobe, ali ipak moram da imam određenu dozu poštovanja. Znači, meni nije cilj da razmontiram tu osobu, daleko od toga. Ja sam miroljubiv dosta. Ali otvoriti je... Ali hoću da otvaram da razgovor. Imam fantastične reakcije ljudi koji su mi gosti, zato što kao prvo svi dođu sa određenom, kao čekaj, šta je to, kako, šta je brend, kako me doživljavaju, šta je brend. To je, ne znaju to. Drugo, ja isto insistiram da smo na pertu, da razgovaram, zato što smo veliku većinu tih ljudi, ja znam dosta dobro i družimo se i privatno. Je to malo vještačke kada mu govoriš čovjeku kojeg znaš vi. Meni dosta zamjeraju zašto ti govoriš s njima ti. Pa znam, drugačije, intimnije, ali vidi, ti si iskrenije. Ti si brand i ti kreiraš to i ti imaš pravo da to radiš. Jer ljudi, šta je brand? Brand je obećanje i ispunjenje. Objasni, molim te. Dragi gledalci, znači, koju kameru tamo? Brand je obećanje, ispunjenje. Obećanje, ispunjenje. Kakvo obećanje Senad u svojim razgovorima daje? Da će to biti interesantan, provokativan razgovor i da će se ići u neke delove koji nisu poznati, javni, ali su sigurno interesantni i relevantni. Ne ideš u senzacionalizam i tako dalje. I to je suština tvog brenda. E sad. I počnemo sa slušaj ti. Slušaj vamo. Imaš ti si igra sa riječima fenomenalno. Fenomenalno, fenomenalno. Kako to se... Jednu knjigu sam te negdje zapisao. Zove se Kako da logija. Pa da, ali sam vidio vas kontao da je to istri dijela. Nije. Kako? Hajde objasni. Kako da logija je knjiga koju sam ja opet... Kako da logija? A može... Može da se odvoji kako da logija, ne može. Kako je došlo do naziva? Ja sam napisao to, ja nisam znao kako da nazovem. I onda sam shvatio da sam... To je priča kako sam ja neke stvari u životu radio. I to je praktično... Kako da logija je nauka o tome kako da se izvučeš iz problema. Kako da uradiš nešto. Kako da to... Kako da se pokreneš, kako da pobegneš kada je gusto. I uglavnom govorim o nekim svojim glupostima. Danas, pripremajući se za emisiju, sjetim se da je Ivan bio kod nas gost, bio to na intervju s Lanom Stanišić u našem studiju My Face i znam da mi nešto bilo neobično u tom, kao svakom Laninom intervju. I uzmem njeno pitanje koje sam prekucavao sigurno 15 minuta, vraćao sam to. Mislim, ja sam Milan Majka, šta je ona kad postavlja pitanje? Ovakva je. To su filozofska pitanja. Da se te pitao nakon toga kako si uopšte uspio da odgovoriš na pitanje. Ovo te pitala. Otpor se ponekad javlja kao strah i prevencija od nečega što može biti veliko, a ponekad je zaista realan otpor koji je nekada uzrokovan nečim što se projektuje kao neka negativna posljedica po individuu. Kako razlikovati kada je strah
taj ružni osjećaj, strah od nečega, a kako shvatiti da je to ponekad nešto što nam organizam signalizira da ne trebamo ići tim putem. Znaš li kako se odgovorio? Da. Kako se odgovorio? Da. Sjećaš li kako se odgovorio? Nemam pojma. Odgovorio si, kada bi ja znao odgovor na to pitanje, ja bi dobio Nobelovu nagradu. A je li? Ne bi mogu da ponovim sad. Treba, to je fenomenalno. E, reci mi ovako. To često pominješ. I nisam baš mogu da nađem na internetu. Neku sam raju pitao, to te neću reći. Izgovaraš ovaj izraz teorija velike nužde. To često koristiš. Ja sad recimo znam da ne misliš na sranje, ali ne znam na što misliš. Pa opet, ja se bavim komunikacijom. I moj posao jeste da stotine stranica podataka o nekom proizvodu, o nekoj usluzi, o nekom liku prebacim u jedan slogan, u jednu rečenicu, u jednu reč koja će najbolje ilustrovati to. I zbog toga često, odnosno uvek izbegavam to neko fensera i neka strane reči koje, znaš onako, kad se, da zaseniš prostotu, i onda se trudim da dajem neke analogije koje su duhovite i se lako pamte i dobro oslikavaju neke stvari. E sada, teorija velike nužde, to je jedan opet moj naučni rad, da izvineš, koji se bazirao na tome, na ljudskoj prirodi. Ljudska priroda je vrlo nesklona promenama. I jedino kad je u velikoj nuždi, ljudi su spremni da menjaju svoje navike, stavove i ubeđenje. Principe i tako dalje. Mala nužda je evolucija. Velika nužda je revolucija. I mi smo govorili, recimo, o toj revoluciji, o velikoj nuždi koju je reklamna industrija našla, odnosno ušla, zahvaljujući digitalnom svetu i sve to razorilo. Ali te primer velike nužde možeš da pogledaš gde god hoćeš. Recimo, Steve Jobs, ne znam da si znao taj podatak, je u toj, kad je bio u velikoj nuždi, napravio proizvod koji je promenio čovečanstvo. Znači, tih godina je bazirao, Apple se bazirao na iPodu, muzičkom uređaju, i na downloadovanju pesama. I to su, znači, oni ubijali, to im je bio core business. Dobre. Kompjuteri, ovo, ono i tako dalje, međutim, ovo su oni radili. Oni su tada razvijali novi uređaj koji će moći da uradi 5 miliona pesama, da radi šaflo i tako, sve te stvari. I u tom trenutku je on pročitao informaciju da Nokia pravi telefon koji će moći da downloaduje 5 pesama. I onda je shvatio da su oni u velikoj nuždi, jer ako može 5 pesama da se downloaduje sada, za mesec, dva dana će biti 10, 100, 1000, uzet će im biznis. I onda je on zbog te velike nužde krenuo da pravi uređaj, iPhone, koji između ostalog služi za telefoniranje. Spojio je... Spojio je nespojive stvari. Znači, bez velike nužde, teško da bi on to radio, zato što je normalno, jer čovjek ide nekim uhodanim stasama, ne talasaj, znaš onu našu čuvenu poslovicu. Znači, jedino kad te velika nužda natera, ti si spreman na drastične promjene. I to je ta teorija koja se odnosila na to da se svi mi koji se bavimo reklamom možemo sve da zaboravimo što smo do sada znali i da se prebacimo na neki novi način komuniciranja sa potrošačima koje totalno ne spojim sa onim što je do skora bilo. Da te malo trzam i prisjećam se kada si sjeo ovdje, prije si ušao, jednom sam počeo da pričam o ideologiji. Šta je ideologija? Pa ideologija je retka stvar. Ideologija je ta neka stvar koja pokreće čovečanstvo. To je vera, neka vrsta vere. E, imamo li mi to ovdje? Pa ja se bojim da je kod nas ideologija kleptokratija. Lapaj što više možeš dok možeš. I to je, nažalost, dosta tužna jedna priča. Ja sam sada ovih dana, s obzirom da sam na nekom odmoru, dosta čitam. I čitam jednu knjigu, to mi je čerka poklonila za rođendan, Michelle Obama, Moja priča se zove. Uh-huh. Michelle Obama je bila žena Baracka Obame. Prva dama. I prva crnkinja, znači oni su bili prvi crnaški par. I to je fascinantno, recimo, jedan podatak što me naterao da razmišljam o nekim stvarima. Naprimjer, ona kaže, znači ona je bila vrlo ambiciozna, dobro organizovana, odlikašica, jedna štreberka iz
relativno siromašnog dela, crnačkog dela Čikaga i htela je da postigne nešto u životu. I onda se borila, radila je sve to, dobila je stipendiju za Princeton, jedan od Ivy League koleđa, i na kraju je završila pravo na Harvardu, što je fantastičan uspeh za jednu crnkinju. To je bila jedna od veoma malog broja osoba koji su to uspele. Paralelno i Obama je, Barack Obama je završavao Harvard. Znači, i oni su postali advokati. Advokat u Americi ubija od love. Ona je dobila posao u vrlo prestižnoj advokatskoj firmi gde je za 2-3 godine imala neki 140-150 hiljada dolara platu. On je radio još nešto, još je završavao neke postdiplomske, tako da, ali su odlično počeli da žive. Međutim, ona je bila nesrećna zato što nije imala smisao života. Ja kažem, kako nemaš smisao, imaš 150 hiljada razloga da imaš zadovoljavajući smisao života. Međutim, ona je shvatila da je ona rođena da pomaže neke društvene korisne stvari da radi. I ona je počela da, ona je dala otkaz u toj firmi i prešla na platu od 60.000 dolara godišnje da bi radila na nekoj integraciji manjinskih grupa crnaca, hispanoamerikanaca i ostalih manjina u neki sistem gde su oni obučavali ljude kako da se ubace u državnu administraciju, ne da bi dobili posao, nego da nešto urade. I mene je to, kasnije isto tako, još jedan društveni odgovoran posao je tražila i dobila, da recimo integriše tu deo Čikaga gde su crnci živeli uglavnom, sa medicinskim centrom da im omogući da se bolje koristi to. I sada, ja sam malo bio posramljen sa tom nekom činjenicom da ljudi, da sam ja možda suviše sebičan, da ja imam neke sebične... Da li bi to ikada uradio? Da li bi ja to uradio? Sa 150.000 dolara godišnje na 60.000 dolara... To je ideologija, to je da vera neka, to je neki san. Da bi, znači, njoj treba smisao, njoj treba cilj u životu. I to je, recimo, mislim da takav neki smisao bavljenja nedostaje ovde, jer se politikom bave ljudi koji žele da dobiju posao, da dobiju privilegije, da obezbede ne samo sebe, nego i svoje unuke. I da jednostavno parazitiraju na državnim sistemima. A ne da učine nešto za državu, narodu. A da ne da stvarno učine. Redki su, kažem, ljudi koji su spremni da se žrtvuju, koji imaju veru, koji imaju ideologiju. Mi smo sada, većina partija, pogledaj svuda u bivšoj nam dragoj zemlji, su kao kompanije, gde nemaju ideologiju. Partijski sastanci ne postoje. Sećamo se kako je bilo u doba komunizma. Ti si imao partijski sastanak, je bila svetinja. Prorađuju se materijali od centrale do baze. Partijski sastanak je svetinja. Ljudi se oblače, idu tamo. Sada partijski sastanci u sadašnjim partijama ne postoje na takav način. Nemaju oni, šta oni veruju? To je pitanje. U šta veruju? To je pitanje. A vera je ta koja je stvari osnov konstruktivizma, koja može da pokrene ljude napred. A nažalost, bojim se da kod nas svih sada taj vera u materijalna dobra su daleko bitnija nego vera u nešto dobro činiti. A kako objašnjavaš da je to u svim jugoslovenskim republikama tako, bez obzira na nivo demokratije ili demokracije, kako ko koga bira, kako je ustavno uređenje, koliko je Bosna upropaštena, Srbija, tako, ali da je koncept isti? Pa svi smo slični ljudi. I model ponašanja... Prepisuju. Vidi, pazi, ti imaš, mislim da je osnovna, jedna od tih stvari jeste da mi imamo taj jedan sistem koji nema pravilno, opet da simplifikujem, štap i šargarepu. Znači, šargarepa je ako si dobar i ispunjavaš ono što su zakoni i tako dalje, a štap je dobiješ po, ako nisi, ako si prekršio zakon. Taj štap mora da bude neselektivan. To znači da se primenjuje na sve. Zašto su naši ljudi odavde, u Nemačkoj, Austriji, Švici, odlikaši? Zato što znaju
da bez obzira koje si partije član, dobit ćeš kaznu ako prekršiš zakon. Naši roditelji u bivšoj Jugoslaviji su, moji roditelji kompletno, oni su bili, otac mi je bio lekar, majka mi je bila profesor klavira, i oni su baš onako bili uzorni građani, verovali su u plaćanje računa, u sve te neke stvari, u štednju. I svako njihovo racionalno ponašanje je propalo, jer im je propala štednja, sve im je otišlo u Hondura, što kaže Balašević. Ljudi koji nisu poštivali zakon su uspeli. Ljudi koji varaju su uspeli. Ljudi bez morala su uspeli. I to su loši uzori za sve nas, za svu decu. Jer mi se trudimo da pokažemo da ipak treba verovati u nešto. Treba verovati u dobro. Treba verovati da se nešto može uraditi. Ja stvarno verujem u to. Možda sam ostao onako... Sjajno si objasnio. Jes. A pred kraj, što ti je natjeralo da odeš... da se popenješ u 58. godini na Himalaje. Jesi prije toga se pentrolom po brdima? Ne, kao klinac sam, pošto moji roditelji su imali prijatelj u Sarajevu, porodicu Bozija. Drago Bozija je bio predsjednik, čuveni planinar, on je bio predsjednik planinskog društva Bjelašnica. Ja sam kao klinac zimovao na Bjelašnici i tad nije bilo ski liftova, sve smo peške išli. I to mi je bilo dovoljno za čitav život. I onda pre par godina, nakon tenisa, ja moj drugar, tuširamo se, on kaže, kako si dobro skinuo kilažu, sad ću ja idem, kako ćeš da skineš, kaže, idem na Himalaje. Kakve bre Himalaje, čoveče, nisi se bavio, ne, ma kao, to je super, to je dobra ekipa, idemo i to je u stvari... A nije on se nikada, nikada. Nije pentrao. Ne, kaže, ide dobra ekipa, kaže mi te neke ljude koje ja znam, vidim dobro, kaže, vodi nas taj neki koji je bio prvi Jugoslovan koji se popeo na Mont Everest, Dragan Jačimović, koji je sjajan lik. I kaže, idemo to, ali drugo, pazi, ne moramo, to je nisko sve to. Ako penjemo samo taj neki vrh, 6200 metara, ali čak i to ne moraš da se penješ. Kao, ali čisto da, ja kažem, dođem kući i reko, čoveče, zašto? Ja sam lud, čoveče. Ne, kao budala i dok sam 15 minuta mi trebao da dođem kući, ja kažem, postavim čuveno pitanje, a zašto da ne? I ja kažem ženi, reko, vidi, ja bi išao tamo. Onda kaže, ti nisi normalno, to znam. Kaže, dobro, okej, idi, ali zdravstveni pregled da si... Idi, ali ne vraćaj se. One way ticket. Ali zdravstveni pregled da si uradio kako treba. Ja kažem, u redu, bila je jedna čerka starija, tu, ja pitam je u redu, ona kaže, okej, kaže, bolje da mi otac u tim godinama se penje po Himalajima nego da hlani golubove na Kalemegdanu sa penzionerima. Ja tako odem. I otišli smo, to je bila fantastična priča. Bilo nas je 18 iz svih delova bivše Jugoslavije. Fantastično smo se družili, zezali. Jeste li koga zaboravili na toj visini? Nismo, pazi, bile sticaje okolnosti. To je užasno strašna katastrofa. Ne mogu ni da zamislim. Pazi, znači to je 18 dana ta ekspedicija, ti se svaki dan penjaš nešto ovo ono. I zadnji uspon počinje u 1 sat noću sa 5200 metara. Ti ideš na 6200 i vraćaš se dole. Znači, to je 16 sati, 17 sati mi je trajalo to. Ja kad sam došao, mislio sam da je kraj mog života. Znači, sticajem okolnosti, samo nas je četvoro popelo na vrh, od 18. Znači, ja sam bio najstariji. Bio sam jedini koji se popeo, koji se nikad nije bavio alpinizmom. I stigao sam prvi. I onda sam ja pokušavao da sebi objasnim zašto to. Jer su ljudi neki poludeli. Sticajem okolnosti počela je oluja i prekinuta ekspedicija. I onda smo se morali vratiti za ove ostale. Jedan od razloga zašto sam ja to uspeo, zato što ja dosta stvari u životu doživljam kao igru. I doživljam to da je lepota u igri, a ne u postizanju gola. Što je rekao Saint-Exupéry, znači cilj je samo sredstvo da se doživi put, jer u putu je sve. Tako da sam ja, igrajući se, doživio jedno fantastično iskustvo nakon kojeg mi ne pada na pamet da se više bavim bilo kakvim alpinizmom, osim na skijama. Za kraj, možda neočekivano, ali dolazi mi to sada, znači... Javljam se, dolazi mi. Nisi psiholog, nisi psihijatar, ali imamo jedan strašan problem u društvu. Poznaš društvo, znaš ljude i pričamo o tome. I daj im savjet, zato što ljudi masovno gube samopouzdanje,
masovno gube nadu i svima se pojavljuje to što tako, kao dijagnoza anksioznost, ali strah, imaju strah. Dječak koji se igra i koji to doživljava kao igru, šta može da im kaže? Kako da se toga, kako rekao, oslobode, kako da se opuste? Pa vidi, vrlo bi bilo pretenzijozno da ja delim ali savjet. Možeš znači, da... ja mogu da kažem za mene šta radi, a opet to ne znači da će za nekog drugog. Svi smo ali mi različiti. Ali možeš da pomogne nekome. Ja kao prvo verujem to da čovjek mora da ide otvorenih očiju kroz život. I da gleda prilike šta ga, koje prolaze pored njega. Da bi to mogao da primetiš priliku, ti moraš da si otvoren. Znači, tvoja takav neki stav, odnosno životna sreća, zavisi od dva, iz ovog aspekta, zavisi od dva faktora, dve grupe faktora. Jedan je kakav je stav, a drugi je donošenje odluka. Stav, da li je čaša do pola puna ili do pola prazna, determiniše tvoj život. Da li ćeš da tražiš da su svi ljudi loši ili da su dobri, naći ćeš to što tražiš. To je definitivna ta stvar. To se može vežbati. Pokušaj da budeš pozitivan stav. Druga stvar, donošenje odluka. Mark Twain je rekao, život je donošenje odluka i življenje sa posljedicama tih odluka. I tu nema pardona, jer ti si možeš da preuzmeš odgovornost. Nije sudija kriv što nisi dao go. Ti si kriv što ga nisi bolje udario. I znači, preuzimanje svog života u svoje ruke, to je nešto što svako od nas mora da radi. Što nije lako. Svi smo mi anksiozni, svi imamo strahove, svi imamo određene probleme, što izmišljenje, što stvarne. I teško je izboriti se. Ali jednostavno imaš dve opcije, ili se umi, ili se ubi. I s time bi možda završili, da se umijemo. Umivamo se. Hvala ti što si sišao s brda. Sišao sa planine. U Kotlinu. Ivan Stanković, sigurno sam počeo gledovati, da mi je bilo zanimljivo. Ako vas je pošto sad postao popularan preko nas i više nije samo Maja Žeželj suprug, gledate ga obavezno na Željkinoj televiziji, to je... Možeš da ponoviš kako se zove emisija? Ja sam neponovljiv dečko. Mogu da ja kažem? Možeš ti. Emisija se zove Šta sam tebi, ko sam sebi. Znači, šta sam tebi, kako te doživljavaju i ko sam sebi, ko sam u stvari. Opet intrigantan naziv. Još jednom. Šta sam tebi, ko sam sebi. Imate na YouTube-u da pogledate te stvari. Eto, ćete pametnog dečka. Eto vam pametnog dečka. Tema CD-a još nije, ali ostanete s nama, bit će crescendo na kraju. Ali sada tema, ja sam je nazvao curenje. Sve iz ove zemlje curi. Cure ljudi, cure i cure. Mlade cure, mladi ljudi. Cure pare, curi voda, curi struja. Lova ogromna curi. Evo vam sada tog primjera kako iz ove zemlje curi. Sad jedno pitanje, mislim da ovako ide matematika, da pogodite. Koliko naše komšije i susjedi, Hrvatska i Srbija, u tom curenju od naše struje, uzmu naše struje, a ne plate ovoj državi, da li onoliko koliko mi potrošimo za 8 godina, oni uzmu za godinu ili za godinu uzmu koliko za 8 potrošimo?